Nakon uspešno završene školske smotre u okviru projekta Pažljivkova smotra, koja je realizovana u svim predškolskim ustanovama i osnovnim školama, sledi opštinsko takmičenje koje je planirano u periodu od 14. do 25. marta 2022. godine. Članovi Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova bili su domaćini današnje obuke koju su držali članovi Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije. Osnovni cilj projekta jeste da pre svega deci učvrstimo neke pozitivne stavove o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Deca do sada znaju određene stvari u saobraćaju, ali kroz ovakvu smotru cilj nam je da kroz igru i zabavu deca nam budu što bezbedni učesnici u saobraćaju u nekom narednom periodu. Predavanju su prisustvovali predstavnici pet opština iz Srbije, a ono je bilo bazirano na tome kako pravilno organizovati opštinsku smotru. U toku nje škole se između sebe takmiče i najbolje će se plasirati na regionalno, a zatim i na republičko takmičenje. Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja i sa opštinom Stara Pazova obezbedila svakako da sva deca uzmu učešće u projektu, da sva deca dobiju određene nagrade. Svakako cilj nam jeste da na neki način stimulišemo decu da što više pričaju o bezbednosti saobraćaja, da učvrstuju te pozitivne stavove o bezbednom ponašanju saobraćaja, a svakako da na neki način i uključimo i prosvetni sistem koji nam je jako bitan sektor u ovu temu. Ono što je najvažnije, budući da se ova smotra organizuje za tri starosne grupe, jeste da ta deca koja sada uče kroz zabavu i takmičenje jednog dana postanu savesni učesnici u saobraćaju.